Sad ćemo korner izvest, to znaš šta je? Znam kaj je korner, ali ne znam ga izvest, ne. Koji su ove stvari? Izvest, to je kako god pukneš ispašće da trebalo biti pozorno. Na njima je da zabio gol. Dobro. Ali pokušavaš, znači, nekakvu poluvisoku loptu gađati i stvarno punom snagom puknuti loptu. Jer šta, pogotovo kod kišnog vremena, lopta se opija od koljena, velika je vjerojatnost da zabiješ autogol, automatski. Okej, ajde, pokaži mi. Pa pokaži mi. Ovo je jedna od višljih. Dobro, i gađam ju s ovim tu. Punom nogom, znači, da. Punom nogom? A, punom nogom. Točno tu gdje ti je Blatović. Može, odlično. Dobro. S time da one moraju izaći na tu loptu da bi zabilo gol. Da, ali mora biti poluvisoka, a ne ovo smeće koje ja odmah. Dobro, to je nekakva povratna, tako ispada. Ovo je nekakva. Evo, to je pravo lopta. Už meni fali ta snaga u nozi koju nikad ne bom dobila. Tako da, moć montaže i zvuka. Onak, lijepo ćemo namontirati ovaj tup i to je to.